je lepo vrelo u izvoru. Ili izvor voda izvirala polako, polako, tu devojče vodu gazi, ej, lagano, devojče maleno. Dragi gledoci, evo, stigli smo najzad do vrela. Vrela jalovih izvorske reke. Ovde izvire ta čudesna voda za koju sam ja pre 5 godina na ovom istom mestu kazao da je to lekovita voda. Možda sam ja to kazao u šali, ali možda ima neke mistike u tome. Kad ostariš, dođi na izvorsko vrelo, na jalovik izvorsko vrelo, napij se vode i podmladit ćeš se. I evo, dragi naši gledoci, ja imam u džepu jednu crvenu jabuku koja se isto tako slučajno našla u mom džepu i tu ima neke mistike. Da operem jabuku, pa da je moj pobratim kamerman Ješa Jovanović i ja podelimo, jer i tu ima neke mistike. A posle da se napijem vode sa jalovik izvorskog vrela, gde sam često i često pojio svoje stado, gde sam često i često pevao i svirao dok je moje stado pilo vode ovde, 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 preko. Bilo je tu dosta virova. Tu je bilo mnogo naroda, mnogo čobana, zvona, pesma. Lek, zdrava hrana. Sigurno da ova jabuka nije prskana, kao što ni ova voda nije zagađena. Pa gde ima šta bolje, dragi gledoci? Dragi gledoci širom sveta, gde ima boljega od ovog raja? Samo kad bi bilo ljudi da ovo sve očiste. E, pa da vidimo, da li pomaže voda sa izvorskog vrela, da li podmlađuje? Ja tvrdim da jeste. Ajde, Bože, pomogni, daj sreću i zdravlje i daj mladost, što više mladosti daj. Tri puta. Aha. Šta je ovo? Pa ja se podmladih, vidi, vidi. Upa, sad mogu da trčim samo. Sad bi poskočio. Što bi rekao moj drugi kolega Raša. Sad bi poskočio, dragi gledalci, ali nemam prostora. Inače, kao što vidite, reka teče od izvora prema ušću. Ova voda stiže do Crnog mora. Oj, vodo studena, pozdravi mi more, pozdravi mi sve reke, sve gradove i sva sela kroz koja prolaziš. I kaži, Žika Radenković Ćitić, večno mlad i večno veseo, pozdravlja sve dobre ljude, sve krajeve, sve zemlje sveta i sve planete. Svi pevaju! Može! Thank you.
Oh, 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 oh